U želji da Paraćincima ukaže na značaj očuvanja kulture i tradicije, Dom omladinu Paraćinu pokrenuje projekat Oživimo Paraćin. Ideja ove ustanove je da pojedine lokacije u gradu ožive oslikavanjem murala. Naše sugrađane pitali smo čiji mural bi volili da vide u našoj opštini. Branko Krasnović. Pa, realno ne znam. Marko Krnja. Đoka Petković. Pa šta znam, Branko Krasnović, naš narodni heroj. Pa ja mislim Marčela. Ima ih dosta, ne bih sada ja lično predlagao, ali po mom mišljenju ima. Paraćinac broj jedan, predsednik opštine. Znam ga, mlade čovek, perspektivan. Cilj projekta Doma omladine Oživimo Paraćin je promovisanje i pružanje podrške talentovanim i kreativnim umetnicima koji će oslikavanjem murala stvoriti jedan inovativni, urbani i atraktivni izgled Paraćina. Putem društvenih mreža zainteresovani sugrađani imaju mogućnost da popune upitnik i predlože čije likove bi voleli da vide na oslikanim površinama. U saradnji sa srednjoškolcima i u saradnji sa našim poznatim umetnicima iz grada Paraćina, mi smo već imali sastanak gde smo se sve izdogovarali i juče smo pustili jednu anketu koja uveliko kruži i što je odlično da je popune što veći broj srednjoškolaca, da bi videli prvenstveno kako mladi ljudi razmišljaju i u kom smeru mi da se krećemo što se tiče izrade murala. Anketa će trajati do nedelje, u ponedeljak radimo presek, filtrirat ćemo sve podatke i izvućat ćemo možda 3 do 4 onako najzanimljivije ideje, gde ćemo naravno u koordinaciji sa našim umetnicima sesti i to razraditi. Svi zainteresovani umetnici koji žele da učestvuju u ovom projektu moći će već od srede da se prijave u Dom omladine. Prema rečima VD direktorke Doma omladine Jelene Vidosavljević, murali će biti velikih formata na više lokacija. Ovo nije nešto što je već viđeno u našem gradu, jer da je viđeno mi bismo imali murale. Ovo je nešto potpuno novo i lokacije na kojima će ti murali biti su izuzetno efektne. U pitanju su zidne površine od 13 metara, gde će svi naši prolaznici i naši sugrađani moći da uživaju u delima naših umetnika. Moram da napomenem naše srednjoškolce koji su prošli na svetioniku znanja i njih smo uključili. Oni imaju projekat Muralima protiv grafita. Oni će oslikavati osnovne škole u gradu i naravno tu ćemo baš uključiti srednjoškolsku grupu dece. Ukoliko epidemijska situacija i vremenske prilike budu povoljne, početak radova na prvom muralu očekuje se već za 20 dana. Paralelno sa ovim, Dom omladine uveliko priprema nove projekte koje će svojim sugrađanima predstaviti narednih nedelja.